Nikola Bukvić je ušetao u Belu kuću i odlučio da se obračuna sa Nikolom Lakićem jer ga, kako kaže, stalno provocira i spominje. Samo me jednom usta stavi, ti ćeš meni da zoveš beračem tepiha, rekao je Bukvić. Nemoj, Nikola, rekla Teodora. Bukvić je nakon ove svađe odveden u zatvor kako bi se smirio.